Hvala Dragan na lepim rečima. Sve ovo što je rekao je istina. Znači, nekoliko puta smo bili u komunikaciji u ovih nekoliko godina, međutim, jednostavno nam se i ciljevi nisu poklopili, sada jesu. Srećan sam, znači, što sam došao ovde. Imam želju da pokažem da pored naravno rezultata koji su obave za budućnosti, može da se i izbaci po neki mlad domaći igrač, verujem da ima talenta i ja ću dati sve od sebe, kao što sam uvijek u životu radio, da ostvarim te cilje. Ekipa je sastavljena od onako bivših nekih mojih igrača s kojima sam jako uspešno sarađivao i sa kojima se radujem što ću ponovo raditi, a i ostali igrači su prilično kvalitetni, tako da je ekipa meni kao treneru vrlo interesantna za rad i izazovana, a pored toga, pored čistog posla, Podgorica je onako moj drugi grad, imam mnogo, mnogo prijatelja, sam sa radošću mnogo godina dolazio, ne samo zbog posla i zbog košarke koju mnogo volim, nego i zbog ljudi koji su ovde i ja verujem da ću se onako osjećati kao kod svoje kuće, a kažem što se rada tiče, kao što sam uvijek u životu i radio i činio, daću sve od sebe, zašto će to biti dovoljno, vidjet ću. Ja sam u Megi, iako ljudi misle da nije zanimljiv posao u Megi, meni je taj posao bio mnogo lep. I svake godine sam imao jako zanimljive igrače s kojima sam želao da radim. I verujte da mi ovaj tim nije zanimljiv da radim, ja ne bih došao. Jer srećan sam čovjek koji je u poziciji da može da bira. Znači, ja sam to zaslužio, naravno, nije mi to poklonjeno, ali gledam da u životu radim stvari koje me ispunjavaju mene kao trenera, kao čoveka, a mislim da će ovaj posao biti upravo jedan od tih. Meni je, kažem, posao u Megi bio lep, imao sam godinama, znači da svake godine od dve dana novu ekipu, nove neke igrače koji su bili moj motor, pokretač koji mi je davao novu energiju da radim i znati sami koliko je igrača otišlo odatle. Ovo je malo drugačiji posao, naravno, ali mislim da uvek uz neki što bolji rezultat koji, naravno, mi želimo, može barem jedan igrač da dobije neku šansu i da stasi. Naravno, ako zasluži, ne, ništa ne treba u životu davati bez zasluga, nego ako taj igrač vredi, ako ima potencijal i ako on opravdava svojim uloženim radom, opravdava tu šansu koja mu se daje. Tako da, evo, to je jedan od razloga, a isto, evo, Dragan je to rekao, jako je korektna stvar bila što je uradila budućnost, prvenstveno Dragan, naravno, jer znate svi da je moj cilj da idem u Ameriku, ove godine je to bilo jako blizu, korona je dosta stvari poremetila, ja sam imao pregovore, sad ne želim da pominjem imena jer nije ozbiljno, ali sa dva kluba sam imao ozbiljne pregovore, sa jednim sam bio baš blizu, da onako, lično sam mislio da je već sve gotovo, međutim, nije ispalo gotovo, ali to je i dalje moj cilj, što ne znači da će to jedan promil moje posvećenosti, budućnosti biti manji. Jer takav sam čovek, gde sam, to radim maksimalno i radim do kraja i moje glave uopšte nisu u ovoga momenta u NBA, međutim, otvoreno je da ako se desi, mislim da i budućnost kao klub može da bude ponosna ako se desi da jedan njihov trener ode u Ameriku, jer to se nije dešavalo, ako se ja sećam. Tako da mislim da je to i velika stvar za klub, ako se desi u budućnosti. Da li se desiti, stvarno ne znam, vidjet ćemo, ali je jako korektno bilo sa Draganove strane to što je uradio i apsolutno su nam se ciljevi, interesi poklopili, a onda je sve ovo ostalo došlo kao šlag na tortu i jedva čeka da počne vreme. Angažuješ nekog igrača?
Videćemo narednih dana, jer kažem, moramo da vidimo ekipu, da se ja malo bolje upoznam sa igračima, da bi mogao da dam neke ozbiljnije sud. Jer jedno je gledati neku ekipu sa strane navijački, a drugo je kada si unutra i kad znaš šta se sve dešava. Tako da, narednih dana ćemo doneti odluku. Što stručno, šta da tiče? Pa došao je Srđan Flajs, koji je ovde već bio, znači koji je bio značajan član u stručnom štabu moga kuma, Džikića, koji je ovde napravio najveće moguće rezultate. I tad sam im čestitao i sad im srca čestitam, ali on je čovjek koji ovde zna posao, poznaje sredinu i bukvalno smo se za sekundu dogovorili i cela ova priča je, ja ovde je bukvalno od jedan dan, gde toliko smo se dogovarali, znači čas posle smo se dogovorili i Srđan je bukvalno za 5 minuta sve dogovorio i došao, tako da on je pomoćnik i naravno ostaje u pomoćnici Vlada Todorović, znači ostaje konjica trenera, ostaje isto. Sada je Milović, onda kako se trenera stane da pomenuli ste da ste trenirali nekoliko igrača, da li će to pozitivno pomoći u tom periodu adaptacije na budućnost? Pa naravno, zato što su ti igrači praktično moja deca, kažem moja deca, ja svojim igračima svim, tako će biti ovde, imam naravno odnos trener igrač, ali imam i prijateljski odnos, to su sve moji prijatelji, jer u principu ovo je jedan zajednički posao gde ja bez njih i oni bez mene ne možemo da budemo uspešni, znači taj tim mora da bude jedan, naravno uz upravu, znači jer to cela ekipa, ceo tim jedan mora funkcioniše kao jedno da bi se nešto napravilo i ja ću to pokušati ovde napraviti, da budemo, što kaže, svi na istoj strani, jer samo tako možemo nešto dobro napraviti. Dobar dan, Dejan Stanović iz Pobjede. Ste razgovarali možda sa gospodinom Vokrom o eventualnih ambicija za ovu sezonu i što bi ovu sezonu po vama moglo da čini uspješno? Pa, on je pomenuo, znači, gledamo da, naravno, uđe u play-off, to je cilj, naravno, i da uz to probamo da izbacimo nekog mladog igrača, a da budemo konkurentni, da vremamo svoju šansu, znači, jer kad se uđe u play-off, to je na 2-3 utakmice sve moguće. Znači, svako ga može da dobije i on je pominjao tu sezonu kad je Mega izbacao Budućnost, sigurno Mega nije bila kvalitetnija od Budućnosti. Tako da, želimo da uđemo u play-off, da vremamo svoju šansu, a da pri tom nam igra što više mladih i domaćih igrača.